Zdravo svima ljudi, došli mi u video. Danas ćemo da radimo What's in my hand challenge 2. I ovo je moj vatan, trenutno rođak. I ovo je Dina, moj ja rođak. On je rođak. I mi ćemo sad raditi video na dva kanale, moj i njegov. I on već snima. Ali čekaj! Nešto samo da kažem englesku. This video is gonna be two versions. There's gonna be an English version and a Bosnian version. So, let's get to it. Pa ja ću prvi da... Evo moj kesel. On trenutno snima na svom kanalu. Pa znam, pa... Dino, ne ti baš da kaži, ja sam sad ću kaži. Hajde, di ja je ovdje sad. Ovako me tvoje duše. Aha. Evo samo da objasnim. U ovoj kesi imamo 5 stvari, daj zlata na ti. Pokažu sam. Evo gledaj. I mi te 5 stvari moramo da izvedimo i da pokažemo. I on treba da to osjeti. Šta je to? Ja. Okej. Hajde radimo ovdje. Hajde, drži ovdje. Drži ovdje. Izvuci jednu stvar. Drži ovdje. Nema dvije, nego samo jednu izvuci stvar. Jednu sam. Eto, šta je to? Mislim... Pokazala. Čekaj, ti znaš ovo. Šta je to? Pa ne znam... Otvori! Otvori to. A ja neću ovo. Nismo godi, pogledaj. A jesam! Ovo je karni. A jebemo. A dobro, jesu to. Aj sad, ne to dalje. Hej ti, ja. Sad ja. Ovo je moj. Moj puno dobro. Ne, čekaj. Čekaj, ja ću doći. Drži me, drži. Ja ću ti doći vama. Moj je dole. Gdje je? Evo ga. Evo ti ga dole. Ovo je. Šta? Šta? Ako karmin, da tako, karmin. Mislim, ne znam. Jeste. Jeste, karni. Ajaj, pogodio. Ti si dobar. 1-0. 1-0. Čekaj, aj, one stvari što smo sad uzeli, nećemo više imati. Evo ovo. Nećemo... Ne, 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 ne. Oh my god! Uf, ljudi! Joj, ljudi, bož sad, radi! Gdje ti poklila pac? Ne znam. Ispod dola si. Pa trebaš ga naći! Aj, kasnije ćemo. Ja, hajde da stavimo ga... Stavi ga tu. Da stavit ćemo ga ovdje. Izvinjavam se. Okej. Gubali smo čep. Uzi ti isto svoje, neću tebe. E, hajde, drž. Drži sad ti. Drži sad ti. Alo, Dino. Pa drži sad ovdje. Eto, kjesi. Uzi bilo koji, samo nemoj ti. Ne mogu već. Šta je to? Aj, pogledaj. Aj, kaj gledaš dole? Pa mislim da je ovo... Pogledaj. Aha, bravo, jest. Jes, znao sam. 1-1. Kad sam... Ne znam kako se kaže na bosanski. Tira sam za to. Ovo sam da to radim. Sad je moj, jes. Šta je ti ovo? Nekle. Biggest mistake of your life. Okej, joj. Ovo sad ti, ovo. Stavi. Evo ti. Ajde sad radi. Gdje? Jedna ga. Pa jedna ga doli ti. Šta je ti to? Šta je ovo? Šta je ovo? To je košto oko karmi neki, je tako? Ajoj! Samo! Samo uđeš karmi! Vjevim! Kad osjetno? Samo uđeš karmi! Isto karmi! 2-1. Ja, okej, hajde. Sad gledat ću. Samo diraj. Samo diraj ovdje. Evo. Pa samo diraj ovdje sad. Ne, ovdje.
tu. Evo, evo, evo. Da. Ne znam kako se kaže. Ali znam što je ovo. Čekaj. A! Šta je? Evo poče. Ono što je ovako, ne znam nije šta je. Kako ti ja znam. Dva, dva kaže, ne znam kako se. Aj, dva, dva, hajde. Dva, dva onda. Hajde, hajde. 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 Maskara. A nije, to je parfum. Jeeees! Kako? Dva, ti, ti, tri, ja dva. Ja. Nisam pogodio. Sad. Oj. Drži. Čekaj, čekaj, ja znam kako se ovo radi. Čekaj, nemoj. Pokušaj, još ostalo, još ostalo, ostalo nam tri stvari. Izvolite. Čekaj, diro je onda. Vidite, bolj patro, ajde ti ga. I smo je neki klopom. E šuti si još što te udarim. Šta je to? Ovo. Šta može ovo da pide? Šta je to? Hajde reci. Šta? Au jebeti. Ajde tvari oči da te zanemučiš. Ne to, ne diraj tu, ne diraj tu, ne, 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 ne. Pa znam što je to. Žuke. Vidite li, to je to. Šta vidite li? To je bila na kucica. Izvite li nisam ne pokazam. Ali, hvala. To. Uzite i tvoj. Koliko smo slavi. Koliko smo slavi. Pa sjedi, što nam? Sjedi više. Neka, neka, neka. Znam da ti vidiš. Pa ne vidim. Čekaj, ja možemo da napravim. Ja sam keen na ovo. Evo ti. Aj sad ti je. Nekako... A nećemo znat! Pa nekakva figura. Aaaa, gledaj ga! Hans! Evo ga, Hans! Pokaži njima, što je njih njima? Pa pokazio sam ga! Evo pa... Ne pokazio sam ga! Eno ga Hans, kad ko jede govno. Futi, baba. Zanavim se ljudi ovo, stvar nije dobro. Nisam glupani. Stvar nije dobro. Šta je? Vidite ljudi, ne gledaj. Vidite ljudi. Pa što radiš? Pa pokazujem, evo, evo ljudi. Pa vidio sam, vidi. Vidio sam, ajde, nije ga, nisu vidio. Šta radiš? Evo. Šta? Eto. Šta je to? Pa, diraj ovdje! Dino! Ha? Diraj ovdje! A, ja. Sve je to. Znam. Znam, znam. Kar, kar mi je bravo. Koliko, dva, tri, šta? Ja imam sad 4-3. Pa, pokaži nešto. Pokaži kako je i video na moje, da vidimo kako je.
sve su došli, sve su došli. Eto.